Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji nastavljamo sa rešavanjem izvoda funkcije. Potrebno je naći prvi izvod ove funkcije. To će dalje biti jednako. Dakle, ova funkcija je nama prirodni logaritam od nekog argumenta. Mi znamo formulu da izvod od ln x je jednako 1 kroz x, odnosno 1 kroz taj argument kod logaritma. Dakle, ovdje će naš izvod biti jednako 1 kroz ceo taj argument, dakle koren iz 1 plus x na kvadrat kroz 1 minus x na kvadrat puta. Sada ovdje u argumentu imamo koren. Mi znamo da kad imamo neki izvod, recimo koren iz x pa izvod, da je to jednako 1 kroz 2 koren iz toga što se nalazi kao potkorena veličina. Znači to će sad opet biti jednako puta 1 kroz 2 koren iz 1 plus x na kvadrat kroz 1 minus x na kvadrat. Dakle, tražimo izvod ovih kompozicija funkcija, pošto ova funkcija je sastavljena, komponovana iz više nekih različitih funkcija. I puta na kraju unutar korena nemamo samo, da kažem, jednu promjenjivu x, nego imamo ovaj razlomak, pa ćemo morati da nađemo izvod i od tog razlomka. Znači, ovdje kad tražimo ovaj izvod, našli smo izvod od ln-a, pa tražimo izvod od korena, pošto je koren neka složenost ove funkcije, mi kod ln-a u formuli u argumentu imamo samo x, i puta, opet moramo nađemo izvod i ovog razlomka, jer opet je to neka komplikovanost od naše standardne formule gdje u korenu imamo samo slovo x. To je dalje jednako, ovu dvojku mogu da izbacim ispred, to će biti jedna polovina ispred, puta 1 kroz. Ova dva kad pomnožimo, s obzirom da su ista, to će se kvadrirati, to će biti 1 plus x na kvadrat kroz 1 minus x na kvadrat puta. Ajmo sad da nađemo izvod od ovoga, to će biti izvod ovog gornjeg puta donji minus izvod donjeg puta gornji kroz ovaj što je donji pa na kvadrat. To je dalje jednako, jedna polovina. E sad ovo možemo predstaviti kao 1 kroz 1 dvojni razlomak, pa da pomnožimo spoljašnji sa spoljašnjim, unutrašnji s unutrašnjim, pa će gore biti 1 minus x na kvadrat, a dole će biti 1 plus x na kvadrat puta izvod od jedinice 0, izvod od x na kvadrat je 2x, pa imamo ovo 1 minus x na kvadrat, pa imamo minus, izvod od jedinice je 0, izvod od minus x na kvadrat je minus 2x. Minus 2x je ovaj minus, to će biti plus 2x, što množi 1 plus x na kvadrat kroz 1 minus x na kvadrat, pa sve to na kvadrat. To je dalje jednako, ovdje možemo skratimo 1 minus x na kvadrat sa ovim 1 minus x na kvadrat jednim, i imat ćemo da je to jednako jedna polovina, 1 kroz 1 plus x na kvadrat puta, ovdje gore zajedničko imamo 2x za ova oba razlomka, a u zagradi će ostati iz prvog 1 minus x na kvadrat, a iz drugog će ostati 1 plus x na kvadrat, i imamo kroz 1 minus x na kvadrat. To je dalje jednako, ovu dvojku i ovu dvojku možemo skratimo. Ovo isto se poništi, minus x na kvadrat i plus x na kvadrat, 1 i 1 je 2. Znači imamo jedinica puta zbir ovaj koji je dvojka, to će biti 2 kroz, a dole ćemo imati 1 plus x na kvadrat, što množi 1 minus x na kvadrat. To je zapravo neka razlika kvadrata i to će biti jednako 1 na kvadrat minus x na kvadrat pa na kvadrat. Odnosno to je 2 kroz 1 na kvadrat je 1, na x na kvadrat pa na kvadrat to x na četvrti, i time smo rešili ovaj prvi zadatak. Sljedeći zadatak, potrebno je nađemo prvi izvod ove funkcije. Dakle, tražimo izvod od korena. Mi smo rekli da se on traži po formuli 1 kroz 2 koren iz tog argumenta, znači 2 koren iz arkus kotangens od x polovine. I puta morat ćemo da nađemo izvod od arkus kotangensa. Kad imamo arkus kotangens od x, njegov izvod se traži po formuli minus 1 kroz 1 plus x na kvadrat. Dakle, ovdje će to biti jednako minus 1 kroz 1 plus x pola
на квадрат. И зато што овде у главној формули имамо x, а овде имамо x пола, значи овде је сложеније, морат ћемо да нађемо извод од тога што је сложеније, дакле извод пута извод од x пола. То је даље еднако 1 кроз 2 корен из аркус котангенс од x пола пута, добро, овај минус овде што могу сам да ги избацим овако испред заграде, овде буде 1 кроз 1 плюс x на квадрат четвртине пута извод од x пола је 1 половина. Добро, то је сада даље еднако, могу помножим ову двојку и двојку па ће то бити четворка, односно 1 четвртина, па могу каже минус, да је то минус 1 четвртина кроз 1 кроз корен из аркус котангенс од x пола пута, а ово доведем на заједнички, значи проширим ово са 4, па ће то постати 4 четвртине, па ћемо имати да је то 4 плюс x на квадрат кроз 4, а ову јединицу напишемо као 1 кроз 1, помножимо спољашњи са спољашњим, унутрашњи с унутрашњим, пише се ће у продужетку, дакле то је минус 1 четвртина пута 1 кроз корен из аркус котангенс од x половине пута 4 кроз x на квадрат плюс 4. Па скратимо ову четворку и ову четворку и решење ће бити да је то минус 1 кроз x на квадрат плюс 4 пута корен из аркус котангенс од x пола. То је то што се тиче ове лекције. Видимо се у наредној лекцији. Поздрави, све најболје!